Janko Hrubić ima ambiciozne planove koji podrazumevaju život na selu. On je iskoristio konkurs Ministarstva za brigu o selu za kupovinu kuće u Aracu. Videli smo da ispunjavamo zapravo sve uslove konkursa, konkurisali, našli te kuće, odabrali i onda smo čekali i eto, ostvarilo nam se da smo dobili tu kuću. Više ja to gledam kao cilj. San je jedno, a za cilj treba da se boriš i da radiš. Tako da težimo ka tome. Da. Iskorišćen je maksimalni budžet ministarstva, to je od 1.200.000 i sad naravno, pošto je sad hladno, da smo malo stopirali radove, ali čim vreme dozvoli nastavljamo sa kompletnim renoviranjem. Znači od podruma do krova ćemo srediti. Svakako i tvoja partnerka nam je rekla da vam je značajno bilo da kuća ima veliko dvorište. Da, zapravo to nam je bitno zbog bašte, pošto realno da imamo i baštu, a možda ima neki mini voćnik, ali najveći problem nam je bio zapravo prostor za košnice. Zapravo za rojeve koje treba da se sparuju ovde matice, tako da će nam to jako pomoći u daljoj proizvodnji, u pčelarstvu. Hrubić je dobio i podsticaj grada Zrenjanina za unapređenje pčelarstva, što će mu, kako kaže, mnogo značiti. Pčelarstvom se bavim možda tako 10 godina. Trenutno mojih košnica imam 40, zajedno sa suprugom imamo 60, ali ove godine nameravamo da ujedinimo to gazdinstvo kao porodično. Pošto da sad smo imali pojedinačna gazdinstva, ali nećemo se zaustaviti ovde, planiramo. Imamo neki cilj od preko 100 da imamo za sad. Ta sredstva smo već iskoristili, to su namenska sredstva. Kupili smo zapravo za proizvodnju meda, neku opremu koja nam bila neophodna. Tako da već u ovoj sezoni ćemo to koristiti. Za sada Hrubić od pčelarstva dopunjuje kućni budžet, ali u budućnosti ima druge planove. Značajan deo budžeta popunjavamo iz te oblasti, a ja radim kao veterinar ovde u Zrenjaninu, tako da još uvek je to neki sad, za sada glavni izvor prihoda. Stvarno i ja bih želao da imamo porodicu i da se ostvarimo po tom pitanju, a volio bih da budemo zajedno, da budemo ravnopravni u tom poslu, u pčelarstvu i u svoj našoj proizvodnji. I da ne moramo da ustajemo svako jutro u određeno vreme, nego kad nam se poželi. Ana Tornjanski nije imala dilemu da li da se preseli u Aradac. Mi smo se spojili, odmah čim smo počeli da pričamo o zajedničkom životu, videli smo da je to na selu. Mislim, nije opcija bila neka druga, tako da sam vrlo brzo i prešla ovde. Mi smo, eto, već 3 godine zajedno, ja sam posle samo nekih, pa postepeno sam dolazila mesecima, ali ja da kažem da sam ovde veći deo provodila, s tim da sam pomagala njemu dosta oko tih pčela, tako da tu sam atno i živela. Ono što je svakako zanimljivo jeste da pored velike podrške koje daješ svom suprugu i radiš sada oko košnica i bavite se zajedno pčelarstvom, ti se baviš jednom drugom delatnošću. Jeste, ja zapravo bavim to kao ulepšavanjem žena, ti kao manikir, ali to mi je onako više kao hobi. Ja to volim, tu ima dosta i crtanja i onda mi je to zato zanimljivo zapravo. Život na selu ima drugačiji tempo i ritam. S obzirom da si iz Zrenjanina došla u Aradac, kakav je život u Aracu i da li se nijednog trenutka nisi predomislila? Ovde je malo mirniji život, znači nema tog urbanog, nema brzine tolike, znači tiho je, mirno, možete da odvojite vreme dosta za meditaciju, na primer, što u gradu baš i nije moguće, mora da se odvoji bar, ne znam, par kilometara dalje, tako da ovo mi zapravo pruža jednu slobodu i jedan mirniji onako tempo, ritam, to mi se najviše svidelo, eto, to je možda najveća razlika. Anin partner je postepeno uči pčelarstvu. Koliko je tvoj budući suprug tebe naučio pčelarstvu, odnosno kada je u pitanju ta druga delatnost? Da li je dobar učitelj? Jeste, jako je strog. Postepeno sam morala da učim, ima tu dosta stvari koje mora da se, kako one same rade, ne mogu ja sve to na pameti, nije to čitanje samo kao knjige, već to mora u praksi sve da se upozna, tako da to, eto, za ove dve sezone koliko smo radili, smo otprilike, sam dosta toga već naučila. Sad jedno pitanje za sam kraj. Gde vidiš sebe, na kakav način za jedno 10 godina ovde? Pa ja se nadam da ću imati, eto, već 4 dece.
i da ćemo imati tu mnogo kućića, mačića, ne znam tako, dosta životinja, živih bića, dosta biljaka, normalno sa njim, dosta zelenila, da ovo sve izgleda onako mnogo, onako lešno nekom sjaju. Uz pomoć Ministarstva za brigu o selu i grada Zrenjanina, Janko Hrubik i Ana Tornjanski ostvarit će brže i lakše svoje ciljeve i planove.